I čest ljudi, kako je? Evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja na oblaku. Znači, ovo je već četvrta epizoda. Vi, ukoliko niste pogledali prethodne epizode, obavezno pogledajte. A bukvalno treću epizodu imate kod Impeta. Link vam je dole prvi u deskripciji. Znači, prvo otište, pogledajte taj video, pa se tek onda vratite na ovaj. I logično, ne zaboravite da lajkujete isti video. Uglavnom, šta smo radili u Impetovoj epizodi? Znači, napravljen je ova kuća, ja sam ovdje započeo u farmu, umeđu vremenu isto tako ja sam sređivo malo ove oblake, ali odivamo im pe dolazi, dolazi ovam predaj se, pare ili život. Bura, mrkva je li život? Halo, nemoj se glopirati. Mrkva ili Bura, život? Mrkva je ovamo, znači ubi, evo ti ovdje ovaj zombi neki. On aj. Mene, znači nervira me, eto ga tu. Dej. Je negdje, tu. Evo je negdje. Makse, siš dole, siš dole, bravo, bravo. Bravo, bravo, ajde, ko će da pobijedi? Nemoj da zagine slučajno. Jesi ga ubio? Oooo, ne možeš ih ubiti. Joj, buraz, previše ih ima. Slušaj, Impe. Auuu, problem, zapali nam se ostrvo, Impe. Nema veze. Nemoj, nema veze. Kako nije, druže, drugo. Pobio sam ih sve, što ne? Bravo, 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 bit će od tebe nekad nešto, a možda nikad ništa. E sad, dođi ovamo. Ima bomila, vidiš, dobre. Dođi ovamo, znači imamo do duše ovdje ovaj sign. Bukvalno, jedan od vas je komentarstvo, znači ljudi, odlučili smo ovako da napravimo ovaj zid, gdje ćemo da pišemo ono nečije ime, mislim ono ime od ono koji da najbolju ideju. U ovom slučaju dobili smo jednu ideju u fazonu napravite male kipove, to jeste napravite kao neki kip, a to je napisao ko im, ajde govori. Govori odmah. Mr. Mufljuz 500. Mr. Mufljuz. Dobro. 500. To je to. Hvala Mufljuze, brat. Hvala Mufljuze, znači to je to. Bukvalno danas ćemo da napravimo neki kip, a što se tiče samih zadataka, koji ćemo danas zadatak da riješimo, e pa blagi, ja veze nemam. Ima jedan zadatak za tebe i to vjeruj mi pravo, onako, da te prosvijeti. Ne budi ono normalno ako možeš, pošto znam da ćeš da lupiš, ajde da čujem. Ne, želim da napraviš jedno, tri torča. Tri torča, uu, buraz, to je idealno, ali imamo mali problem, mali problem. Što? Pa zato što ja nemam uglja kod sebe, ali nadam se da ima u pesnici. To je to, ima, dobro. Znači, slušaj, Impe, mislim, nemoj da ti napravim tri, mogu ti četir napraviti minimum. E, može četir. E, to, da osvjetlimo to, a? Da osvjetimo da se ne spuna ništa, jesam. Jel bilo creepera slučajno? Pa jedan koji je pukao i ubio se ostao. To je to, bomba. E, vidiš, ovo ćemo da iskoristimo, definitivno. Možemo realno iskoristiti za nešto. Pa sad, pišite ideje, braću, u komentar ako želite da se nađete na onom zidu, tamo na našem prvom oblaku. Da, znači ako želite, a siguran sam da želite, znači ovo će vas motivisati faktički da komentaršite o video što više. I lajkujte, tako. I lajkujte, logično, znači ako ne bude video imao minimum 3000 lajkova, onda stvarno ne znam, nije u redu, razumijete. E sad, ja želim da završim ovu farmu, znači, buraz, želim da završim farmu i morat ću. Šta se ovo posadio? To je mrkva, vrate. Ali nemamo sica više, bravo, može, bomba. Izvini. Ništa. Znaš što si mi namišao. Ništa, čekaj, možemo tako bukvalno. Ajde, odva. Što više to bolje, kasnije ćemo da dobijat puno mrkve. Ajde, da i ovo završimo ovdje, znači ono čisto reda radi. Ma da, to je to. Uglavnom, taj kip ćemo kasnije da napravimo. Tako je ljudi, znači kip ima da napravimo, međutim, bura, sad je nešto razmišljam, gledaj ovo. Ako već pravimo, normalno, jesam te rekao, brate, izvinite ljudi moji, molim vas. Znači, ako već pravimo ovu farmu, kontaž, napravili smo kuću za seljaka, možda bukvalno još nešto da napravimo i ovdje. Znači, da ovdje bude i tipa i taj kip, ono, kontaž. Pa da, razmislio to, ne znam. Znači, iskreno, pazi, ako pravili taj kip, buraz, meni treba cobblestona, mislim, nama treba cobblestona. Vidi, ovo ću ostaviti tebi, dođi vam. Daj vam, šta je reći? Evo napravi, znači, diamond pickaxe, jer će nam stvarno trebati. O, Rocky, to je bitno. Misliš da napravimo odmah, da ono idemo? Napravi. Odmah tu, pickaxe nam treba. Ajde. Znači, napravit ćemo nekoga. Ljudi, prvi dijamantski pickaxe je tu, slobodno, ako imate prijedloge za neko ime ovog pickaxe, napišite. Oj, bura, znaš koliko se przno kopa, ej. A ovo je genijalno. E sad slušaj, ja mislim... Šta je, brat? Imamo mrkve ko u priči. To, pa to je bitno da imamo. Ej, jes gladan? Pa jesam, ali neću ja to jesu. Evo ti ovdje, bolan, evo ti riba, majmene.
I tamam bi ja znači, mogu ljudi, pecat. ja sam pecao u njegovu epizodu, čekaj, ću ja malo da pecam da vidi ljudi kako je. Sam da zabacim koji put. Te ovdje napravi još, evo vidi ovako. Ima još 15 komada mrkvi. Gdje napravi ovdje? Evo ti ovdje međer, vidi ovu, vidi ovu. Gdje još mi treba, još mi treba. Još ti treba. Aha. Evo. Ako slučajno nađemo negdje i zlatno, eto ne treba više. Ako nađemo negdje i zlatno da pravimo zlatne mrkve, razumiješ? Može, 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 pa bukvalno, ja, to ćemo easy da napravimo. Ništa, ajmo ovam, znači samo ću jednom ja da zabacim šta, pa ti onda nastavi sa pecanjem. Može, e, može. I prebacio sam ovdje ovaj Sugar King konta, mislim ostavio sam ga ovdje zato što kontam da je bolji. Nemam pojem, bolji se za sad trenutno uklapa. Aha, vidi, moramo otići do ovog ostrova, tamo ima kaktus da ga uzmemo. Ja, malo da istražimo ovu epizodu, realno. Stani, ako ima kaktus, pa ima i pijeska. Pa, jesi ti međe toliki, ja te to rekao u prvoj epizodi. Pa nisam na tebe slušao izgleda. Nije slušao, to je bitno, hoće li ovdje šta bit, nemoj da... Halo, vidiš ti ja sad kad snimam buraska treba... Čekaj, evo sad će. Evo sad će. 3, 4... Šta očekuješ da će bit? Možda zamisli ti pa stvarno dobijem nešto prejako. E, ako dobiješ nametag ili nešto tako, to će biti nešto brutalno. Nametag buraz, a ja taman pitao ono ljude da pišu dole u komentarima za ime. Pa realno nisu male šanse. Jeste, ali nam treba i anvil, pa ti gledaj. A, da, to si dobro rekao. Buraz, odalje se ti iz baksu. Odalje se, sad ćeš vidit. Evo, sad ćeš vidit. Halo. Aj. Evo sad kad priđem, vidu, sad će ljubav. Evo, gledaj sad, 3, 4. Nema tu buraz ništa, nema šta je se desilo odjednom, čeka. Neće riba. Ne, mora. Vidi ovo, možda... Jel ti izvivce tamo? Jes, dobro je to, šu, dobro je. Dobro je, jel. Ajde, čekamo ljudi, pa kod puklo na puklo. I ne znam iz kojeg razloga, ali ovdje noć pada ko luda. Znači, mislim, nije još uvijek blizu, ali sad će ga. Eto ga, to je to. Evo tebi ovaj fishing rod. Daj mi. Jesam ja tebi dao onu ribu, jesam da jediš. Evo ja taman ovu pojedim. Pojao sam je, ja mislim. To je to, ovu ćemo staviti da se peče ljudi i nastavljamo dalje. Znači sad moram da iskopam pa poprilično ovaj kamena. Bukvalno ne znam sa koje strane mi bolje. Znači sad pravimo keep, statu, tako nešto. Da. Sad ćemo keep, statu da napravimo. To nam je zadatak, tako da ekstra. Ali, iskreno, znači ono, moramo buraz vidit. Ne želim da bude statua samo od cobblestone-a. Znači ti pa nek se miksa sa stonom, sa stone bricksom i tim zezancijama. Što u principu znači da ćemo ovaj cobblestone sad staviti da se peče. Bukvalno. Ja, ali što je čovjek rekao da napravimo kao više ekipova na svakom ostavu, vremenom. Ja. Za sad ćemo napraviti netom, ali na svakom vidi. Ćemo napraviti po jedan kip. Može. Bukvalno, znači ono, svaku od ovih ostrva da ima neki kao, mislim taj kao neki kip po kojem će biti prepoznatljivo. Ne znam, ja, možda sam lupio sad, ali mislim nisam buraz, lupio što. Nema ima. Buraz, ja sam upecao dosta stvari, ljudi, čak sam upecao i 10 tim sekova. Vidio ovo, vidio ovo. Iz ovog jezera upecao sve. Vidio, pa to je sve buraz, samo jezero ili nije, alajte. Ne vezi. Dobro. Ispraznio si ga do maksimuma. Ništa se skina, ima tu još svega, ba, buraz. Sad ću. Evo ribe. Aha, tek sad dobio, dobro. Lagano, stavi tu da se peče, obavezno. Dobra stvar je uvez ribe i ljud što dobijete dosta ovih čuda ovdje, ovih štetičevi hrane i svega. E, ali pošto je preteško, znači igramo na hardu, brzo se troši hrana, znači... Brzo se gladnije, zato i jest problem, znači mobovi su opasan problem. Hrana nam igra problem i to veliki, ja mislim da će nam igrati problem... Pa još sigurno minimalno 4 epizode. Ma ne vjerujem ja 4 buras. Ja kontam još ovu, možda i sljedeću i onda smo na konju. Mada već smo sad mi dobri. Vidi, imamo tamo, bolje, sad smo kontali za ovaj bone meal. Gdje ti ostavio ono čudo burat? Maknuo sam zato što se seljak bio zaposlio. Aaa, pa vidi, možda tu i nije loše da bude zaposlen burat. A? Pa jeste, zato što nam treba da nam bude zaposlen za bookshelfove, to će nam trebati. Jo, Roki, imaš ti uglja i šta impe? Halo. Jedino u pečici. Jedino, znači da uzimam se, ali morat ću da uzmem. Šta je tu, ljudi? Ima ovdje, Ima ovdje, super. Znači, taman ovdje dva da ostavimo. I moram da napravim impe torčeve, kako bi osvijetlio ono tamo ostavu, buraz. Bravo, ja moram sve osvijetiti, znači, napravi vidi ovo, svaki put se spunuju, bukvalno na ovom ostrovu, tako da ljudi moji, evo ovdje jedna baklja. Ma, spunuju se ko budale. Ovdje druga baklja, ali buraz, vidi nešto impe. Mi smo napravili sebi kuću. Na dva sprata.
Što je bio jedan od zadataka, znači ovdje piše... A mi piše, i dalje spavamo ovdje. A mi i dalje spavamo, evo vidi, napravi kuću sa minimalno dva sprata, mi napravili kuću i opet spavamo, znači ovamo na ovom prvom ostrovu. Sad ćemo mi krevete prenijeti, samo ti osvijetli ostrova. I ovo osvijetli. Bura, nemam više torčiva, bukvalno nisam ni ovo ovam uspio da osvijetim. Ništa, slučaj. Evo ja stavljam ovo da se peče, a mi ajmo da prespavamo. Dobro jutro, radni narode, evo nas u novom šone, danu, brate. Ej, šta je reč? Riba ujutro grize ko luda. Halo, kad si ti to ofarbao taj često i buras? Podavno. Pa moram ja ofarbati međede, jedno međedski, čekaj, jao buras. Halo, pa ja sam zaboravio da zasadim mrkvu, ču mene mrkvu krompir međede jedan. Aj zasadi, znači, tamo moram ovo da zasadim. Para. Mora, ali iskreno što ne, ga, mora tu, farma tu, bit malo ljepša. Ne, pa mora Boraz, ne kažem ja, ali vremenom čekaj ti da ovo sve izraste pa ćemo mi više, sad ćemo i kako ćemo, razumiješ? Znači, ja, ne vridi sad Boraz dok kontaš ono, ne znamo ni koliko će biti posle velika farma. Pa dobro, ali ono, zasadno treba nam velika farma, ajde će doći bar još jedna riba da idemo. Ovdje ima jedan ugalj ljudi, ja ga moram uzeti, pa valjda neću zagint, ako bi zagint, evo ga Aeron, može. Boraz. Jao, impe! Šta je? Bura, zombi, zombi, full armor! Ma ubij ga, ajde. Dao će armor dropat, ajde, dropušta. Nije, pa svakako mu je leder armor, brat. Aha, ja kontuo nešto drugo. Leder. Dobro, ništa, ja gdje sam stao, došao sam ovdje. Ovo sam uzeo, ali... Šta ne? Ti kako ustade, riba više ne grize. Boraz, de probaj opet, ajde. Evo, čekam, ako čekam još bar jedno 10 sekundi, ako mi zagrize, ja odavde, odo. Ajde. Ništa, ako nema, znači šta je tu je, tako je kako je. E sad da vidimo ovamo ljudi moji, dokle sam stigao. E, slušaj, ja nas selim, mislim ja se selim, da budemo realni. Seli mene, evo, to je to, ajmo, znači evo blagi veze nema. E, jesi uzeo dijamant, znači za tvoju epizodu što se riješio zadatak? Ja sam ostavio sam ga dobro. A koji ćemo mi sad zadatak da riješimo u raz? Koliko zadatak... imamo dijamanata, Impe? U čestu imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja mislim. I majmune, jedan majmunski. Što je? A ja napravio je dijamantski pikeks, pa mogli smo dijamantski blok napraviti, pa onda... Neka, nema. A riješli bi se zadataka, međede jedan. To ćemo u sljedećoj epizodi, znaš, nije ljudi, to nikakav problem. Pa, problem je, brat, sad trebamo vidjeti koji ćemo sad zadatak riješiti. Vidi ovako, sad ćemo riješiti zadatak, evo ovako. Napravi... Čekaj krevetova da ostavim ljudi moj, evo ovdje nekak. Napravi statu. To ćemo riješiti. Ja, a ima li taj i zadatak? Ćemo, napravi veliku gljivu, napravi dijamantski blok. Možemo i gljivu napraviti. Možemo gljivu. E, tamo će se dobro uklopiti. A gdje je na kojoj strani ovaj statua? Šta na kojoj strani? Pa ti kažeš ima zadatak za statu. Na kojoj strani ovo je? Pa tamo možda treća strana. Napravi bilo koji napitak, napravi kuću za seljaka, sakupi 66 kaktusa, pripitomi konja, idi u Nether. Napravi statu, evo ga, 14. zadatak, to je to, bomba, brti. Krevet, evo i tebi ovdje jedan krevet, znači lagano, pa ti se posle postavlja gdje hoćeš, šta hoćeš. Hvala. I morat ćeš i prozore, isto tako. Ali, šta bi ja sad volio, iskreno, i šta hoću da uradim, jeste sljedeće. Znači, moramo vidjeti ovamo ljudi moji šta ima, ovo nam je ostrovo tako u blizu. E, a sugar cane, jel može onaj komposter? Boraz, ne znam, evo ga Impe, alo. Može, šta je? Vidi ovo Rocky, znači imamo ovdje kaktus, imamo jedan pijesak. Da li ima ispod ovog jednog pijeska? Još nema. Impe, sam jedan pijesak ima. Samo jedan pijesak? A, ovo brate moj. Znaš šta ja kontam? Ovo ostrovo ako nešto nema u sebi, nema ništa. Ajde, morat ćemo njega za nešto drugo da iskoristimo, vidjet ćemo, ajde. Vidim, gledam malo, vremenom ćemo skontati, ne znam, aj vi nam braću, pište dole u komentarima. Pište, pomozite nam šta da radimo, na koji način. Obavezno, e sad, znaš šta ću ja, eto mene do tebe, ali ovim putem. Ajde, znači, ajde. Ovako, da mi imamo ja sve ovdje sklopljeno. Ja nam, hoću napraviti malo bone meala da možemo mi napraviti ovaj gljivu. Ja, može. Dobro, za gljivu je lagano, realno. Pa ja sam zaboravio kako se ono gljiva sadi, nešto s vodom, jel' da? Treba ti 4 bloka okolo i onda gljiva u sredini, kontaž. 4 bloka okolo? Pa, evo ovako, bukvalno, gdje si ti sad? Evo me, na drvetu. Eto me, stižim tu, znači gledaj sad ovu braz, veoma je jednostavno, moramo i vodu postaviti, vidi ovu. Znači ideš ovako, 1, 2, 3, 4, onda ide gljiva u sredinu.
Jel ide voda pa gljiva se za sad, kontaš? Mislim da ide voda pa gljiva, jes tako. Ja, to je to. Znači lagano. Ode ja dole, bon mila napraviti. Ajde. Čekaj, šta ja sad da radim, buras? Ja blagi veze nemam ljudi. Čekaj, šta ti uradio s ovim drvetom? Pa moramo zajedno to, majmune. Pa dobro, ajde ti. Zajedno radim. Kreni ti, ne znam ja, nemam neku ideju. Ajde sad ćemo da vidimo. Sam da ovo drvo raštimo ovdje. To je to, ništa, idem po kamen i onda pravimo statu i to je manje više to. Što se hrane tiče, već sam u problemu. Evo imam ti ja 3 ribe. Imaš, ajde. Ajde vam, daj. E sad, znači šta nam treba? Treba nam malo ovih blokova, ljudi. Realno, malo ovih blokova. Onda ćemo uzeti stairsove. Dobro. Buraz. Sad ćemo vidjeti na šta će ovo da liči, iskreno. Znači, ono, može valjat, može ne valjat. A valjat će, ba vjerujem ja tebi. Pa, Boraz, nisam baš siguran, ali ajde, de probat ćemo. Znači, ljudi, obratite sad pažnju. Ide jedan stairs tu. Dobro. E, da ga odmah ovdje kraj kući stavim, ovog majmuna. Šta misliš? Ovdje odmah kraj, odmah po kraj kući. Ja, s lijeve strane. Aha, može, jesi napravio kakve blokove? Napravio sam, buraz, imam stona, imam stone brickova i imam cobblestona. U stvari nemam cobblestona, ali lak ćemo raditi. Evo ja sad kopam kamen, sam sekundicu. Ajde, ajde, lagano. Ja ću ovdje ovo da uradim, ljudi moji. E sad, fazon je što ovdje bi trebao, znači faktički da dođe ovaj kao stairs. Znači ide stairs, pa onda ćemo ovamo da postavimo ovo. Znači prvo nogu pravimo, mada ja Roki posle noge ne znam šta ću dalje, ali ajde. Čekaj, znači imaš, jel da, koliko imaš ti ovog briksova i tako to? Ma buraz, ne imam puno, imam 19 stona i 7 briksova. Evo imam 4 briksa, sad ću ja tebi polako napraviti. Šta se može od 4 briksa napraviti? Buraz, slušaj, ja sam zato da mi prvo napravimo statu, pa ćemo mi miksa blokove kasnije. Pa može. Ma ja kontam da je tu nekako najbolji. Vidi, ne mora biti velika, mala onako majušna statua. A ja je biti. Kuća visoka i dosta. Pa bit će iskreno možda malo i veća od kuće. O pa eto, to je to. Znači, ne puno veća, ali bit će veća. Znači prvo ću ja da postavim ove blokove sve, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo kasnije. Znači ovo faktički je desno ruka, to je dobro. E onda mogu bi možda od stona, čekaj. Impe, šta dobijamo od ovih blokova? Ne dobijamo ništa od ovih blokova. A uborac, vidiš, to je problem. A mislio sam ovo ovako, dobro. Joj, brate, morat ću ti meni pomoć. Znači, pas, šta sad zamislite, ovo mu je noga, ovo mu je ruka, ovo stomak, sad bi tu trebala da dođe tipa ovako još jedna ruka. Kontaž, mislim da bi dobro ispalo. E, dodaj onda ovdje stairs. E, tu sam. E sad vidi, što se tiče ovi druge noge, kako ćemo nju, ja blage veze nema. Pa vidi, znači, ako se već tako napravi, on mora kao da ono... Pa kao ja, kao fazu ne kleknu. Kleknu kao fazu. To je to. A ja se gore popet, ljudi, i sad obrate pažnju, sad ide glava. Ali kako će, da mislim, na šta će da liči ova glava? E pa, bukvalno ovako. Znači ono samo ćemo fazon 4 bloka i to je to. I možda čak da izlazi i ovamo glava, a? Šta misliš ti? Pa 4 puta 4. 4 puta 4? Kako 4 puta 4? Ne, 2 puta 2. 2 puta 2, pa ja to. Znači onda fazon mora ovamo izaći, ali ovamo iza ne smije da izlazi. To je to. Ja. Jel to? Valjda je dobro, ljudi moji. Ovako. Da vidim. Ja vam rekao da je to. Ma da, kockasta je glava, ljudi. Kockasta je glava, tako da ovo je bomba. Da vidimo. Ovako. Moramo se malo ovako potruditi, ljudi, oko ovih zezancija. Realno dobro izgleda. Uuu, vidi ovo, brat. Valjao glava. Ovo je to, kockasta je, brat. Glava ekstra, samo ova noga. Ali noga, ovdje, znaš šta treba ovdje? Čekaj, ovdje treba stairs. Možda ovo, ne može. Stani. Vrati onaj blok, vrati onaj blok. E, može ovako, stani, ostavi tako. Onda ovako. A, uburaz, njemu je noga se, znači neš... Ovako, stani, polako. Polako, znači, samo da skontam kako će ići. Ljudi. Ništa, Impe, sad je onaj... Superman. Sad je, ljudi, Superman. Ovako, moramo napraviti.
Slušaj, mene nervira opasno ovdje ovo gdje budu pčele ove. Ova košt. Pa šta ćeš, mora? Ja mi ju srušio buraz i trčao odavde, bježu. Ne može ovako impe, ovo mora doći iza buraz, kako ne kontaš? Evo sad ovako, ne može... Mora doći iza, brate. Vidj sad. Aha, aj dobro. Kontaš, čekaj, ti si uzao ovo, ti si uzao to. Aha, stani. Joj mu noge milati, moja majka. E tu. Ovo ni nastane. Buraz, moramo je skrat. Slušaj, ma neke noć šutni šta mi nego... E, slušaj, ajmo mi prespavat. Ja odo ovdje prespavat i tamo pa kut puklo na puklo, buraz, nema nam drugi. Joj, znaš kad ćemo mu završiti ovu drugu noć. Ja, ljudi moji, braćo moja. Ajde, moramo skontat kako bi to mogu. Joj, sad ćemo skontat, ajde les prespavaj, bolan. Evo, legu ja. E sad, pusti ovo doktor. Au, buraz. Znači ovako. Stani ba, imam ideju, ne možeš tako vidjeti. Previše stairs, a onda zato gružno ispadne, gledaj sad ovo. Pa ko je postavljio ovaj stairs? Ajde sam ja radio u nogu, pa i da kontam sam se. Buraz, ovo treba ti doći malo dole, brate. Ti ovo previše, prebrzo si ovo savio. Čekaj se. Stani, ovako. Dođi ovo ovdje, Šone. Ovo ovdje, i onda ovako. A? Brate, jel vidiš li na šta ovo liči? Da ja tebe pitam. Čekaj. Buraz, bio sam blizu, da skontam i ti mene zezneš. Ovo pravi problem, I sad ovo ovdje možda ide. Tu stairs stavi, stairs. Bravo. To je to. Sad je već posao. Bješ, pomjer se. Pomjer se. Ili ako je i dalje pred ovaj... Neka, ovdje mi je nekako, vidi. Tu. Ovo je već nešto. To je to. Evo ga, ljudi. Možda ovdje da ti ja stair. Probaj ovdje da stair. Ori, Gigi, iako on tam. Znači, ne može ovaj. Ne može ovaj, brate, stair. Daj nam drugi, daj nam od cobblestone stair. Šta, ne ide tu stair. Jel, neka, nek bude ovako, brate. Šta imam već? Pa to je to za sad ovako. Ruka, noga, glava, ruka. Ljudi, to je to, ovo je perfektno. Kogod kaže da ovo ne liči, razumijete, znači na statu. Imam jednu ideju, ali ima i problem. Kakav problem? Ali evo, stavit ćemo ovo, vidiš, gledaj sad, ko drži nešto u ruci, gledaj sad ovo. Ja? Onda bi trebao, slušaj im te, onda dužu ruku malo napravi, halo. Eto. Ja možda čak malo dužu ruku za jedan blok. Ajde. Čekaj, evo ti ovako, aj stavim stairs. Imaš što? Ovako, i sad stavim. Ovo, to je to. Uuu, znaš kako sad dobro izgleda. Bomba. Imam još jednu ideju. Kako, brate? Daj nešto kreativno. Kreativno, ja šta ne kreativno, sam nije možda da boja dobra. Ali gledaj sad ovo. Ja nemojem opet rockasto nešto ljebati, boga. Ajde. Pa nije, dobro, mada, možda čak da uzmiješ od stona da napraviš. Pa nisam imao stona. Oči. Pa možda ispjeći šta. Ne, za sad nek nešto, stoji, mene ovo sa oči izbjala, ajde ne vezi. E sad impe, imaš ti bone meala, brat. Imam 10 komada, idemo daj, tu mam. Krivu da napravimo. Dajem vam to. Znači prvo, čekaj, misliš da nam neće biti dovoljno? Nekako pa, smo tako djelo u kastorek. Trebalo bi biti, ali gdje ćemo gljivu? Evo ovdje ćemo i buraz, vidi, tamo nam ovdje, sad će ja uočist sve fino. Aha, ovdje je malo prazno. Čekaj. Daj mi lopatu, brate. A, evo imam lopatu, izve ne budalije. Daj mi lopatu. Ma imam lopatu, što je najgore i tu, vidi budalije šta nam. Ovo, dobro. I tamo ćemo uzeti ovaj ugalj. Ođi, imam. Daj mi nešto, sad. Šuti, uzmam ugalj, buraz, evo nam i ugalj, imamo svega sad. Sad smo na konju. E sad. Ovako. To. To je to, evo ga, dovoljno. Ništa, e sad znači. Ja bi je, misliš na sred tu. Tu je ta. Znači, čekaj sad šta nam je potrebno. I desno još, id malo još desno tam, naprijed to jest. Odo ja po kofu vode, mislim da nam je potrebna ljud kofa vode. E sad, da li sam u pravu, da li nisam, vidjet ćemo. Hajde, valjda ćemo... Uglavnom, bitno vidi. Bitno je da smo mi, znači, statu napravili, imamo jedan zadatak, a gljiva nije bitno. Sad ćemo i drugi zadatak da riješimo, tako da faktički, ljudi moji, dva dijamanta, to jeste dva zadatka ćemo u ovom videu da riješimo, šta je? Pa reci impe, ti si profesionalac. Dobro, ajde da čujem, šta sad skonto? Pa de reci, ajde. Ajde, de da čujem, ja profesionalac, ajde. E,
Pa mi možemo napraviti gljive i praviti hranu od gljiva, one supe. Mašum onaj kao, ja supca ona, može. Brate, može, ništa. Pa dobro, buras, to nije bilo teško za skontanje od ljudi, samo meni jako smetaju ovako ovi neke zezancije kad vidim, znači kad je neuredno, znači moramo malo barem ovu poravnati. Sredi, brate, jesu rodile tamo mrkve i koliko im treba čovječe. Buras, što je najgori nisu. Ko da u pravom životu rađe. Meni dođe da bon milam to, ali sam me zanima koliko smo mi potrošili sad ovdje. Koliko smo potrošili sad bon mila. Ja mislim da nećemo puno. Znači, ajde, za sad ti. Ne može. A kako se onda sadi, bro? Čekaj, možda se uzmi voda. Hoće li? Ne može. Joj, jel moguće, ja sam i toliki međaj, bro, da ne znamo kako za sad to uče. Au, kako za saditi? Stani. E, čekaj, bolan. Šta je? Dođba. Te probaj, sad. Ne može. Aj sad. Au. Ljudi, kako za sad? Čekaj, aj sad probaj. Mada ne, vidi da li je šta nam. Aj, mislim da nije, ali ajde. Nije. Čekaj, da stavim kofu sad. Ajde sad. Neće. Buraz, ljudi, mi smo botovi. Nemojte nam zamjerati, nismo dugo uradili. Gledajte, kipa, još jednom, molim vas. Znači, gdje vidim najznegdje. Najznegdje, kako se zasadi, Buraz. A ja od ovaj iron stav da se peče. Treba nam možda neka druga zemlja. Joj, da nam ne treba ono sa, da napravimo tipa štunka ono zemlje. Ili, čekaj, stani. A nije, ja se sjećam, sad mi prolazi kroz glavu da mora biti tama, da ne smije biti kao... Aha, sad si ti sjetio, jel? ja, čekaj sekund. Dobro, možda tačno negdje. Ono tipa da se ukopamo, brat. Sačekaj. Evo ovog ovamo. Ljudi, pišite da li želite da u sljedećim epizodama idemo tamo. Može ova, to vidiš. To je to, bomba. Brate. Ekstra. Ajde. Skonto, ti odjednom se sjećio. Ali čekaj, stani. Možda bi trebalo prvo vodu postaviti. Pa eto, vidiš. Ja znam da ima, nešto s vodom. Evo te voda, eto ti voda tu. Ajde ovako ću staviti. Pust mene da ja bon mila, majke. Evo ga, to je tu. I sad ćeš bon mila, sačekaj, samo da maknem ovo. Da vidimo, da li će biti dovoljno pit. Nemoj ostavi ovo. Eto, ne može sve borat. Dobro, hajde. Sad ćemo ovako da riješimo. Stavi vodu unutra. Ne imam sad vode, majmune. To odgovori, joj budali ljudi moji. Hajde, šta da se radi, polako, šta? Slušaj, ja sam bio ubijeđen da treba, znači, ta zemlja okolo. To znam da treba, ali ovo ostalo... Pa ja baš razmišljam ono, da li treba tama ili ne treba, ali rekao, nemam i logike, ali eto vidiš. Ma ima logike, već mi pojma nemamo, druže. To je činjenica. Sačekaj. Moraš opet se ukopat. Ne moram se ukopat, ali ovako. Malo tako je. Eto ga, to je to. Sad možeš rušit ovu, ali nemoj zeznut pa opet rušit ovu. Dobro. I sve kako ode odjednom. Bješ sad. Sad je trenutak, je spreman buraz. Jedan, dva, bomba. Bomba. Ljudi, dva zadatka smo riješili. Znači, to je to. Sad možeš, slučaj Impe. Imamo još jednu gljivu. Sačekaj, sad možemo ovu da srušimo. Hoćemo... Odmah srušt ovo radi hrane malo, a? Ali vidim, lako je moguće da nam padne ovamo sa strane. Pa što ne dobijamo mi sad? Pa bura, ne! Čekaj. Au, problem. Au, ljudi. S čim se rušio ti? Sa sekirom. Stani! Čekaj, bolj. Dobro je. Evo, dropa, ne dropa svaka. Ali ne dropa svaka, vidi ga, Dobro je to ga. Dobro. Ode ja gore ovu poravnat, a ti tu već pripremi novu gljivu. Može, ali sačka sam da malo ovo proširim i radim. Daj, molim te gljiva, halo. Da nam ne padne. Puče mi pikeks. Nije pikeks ovaj. Evo. Sekera. Ne možeš bez sekire. Daj, vam. Ovo nisam očekivao, ali... Šta, penjimo se gore, ljudi. Ajde, ja čekam da ne padne slučajno. Pazi, znam da neće ti pasti. Neće, a ne boj se. Ajde, molim te, ajde gljivice. Eto tu, evo ti. Evo ovdje, sad će biti 100%. Eto je. Evo ga, odlično. Opa, ajde, molim te, ajde, Rok, ispoštuj nas. Evo je, to je to. Odlično, imam ja, brate. To je to, ja imam 8 komada. To je to. To, odlično. Imam ja, evo ti ovo. 10 komada imam. Idemo drugu da sada napravimo. Ajde, pus sad meni, sad ću ja, a ti nam idi onda po vodu, brate. Ko tebe, brate, vode? Ne može, kofa jest, ali... Dobro. Eto.
A ja sad ovo da napravim. Riješimo, brat, imat ćemo sad hrane dosta što su ti zbog. Čekaj, ja, ali vidi, možda čak da ovu ostavimo gljivu, nek stoji tu, ova sad koju zasadimo. Hoćemo, ali hoćemo je srušiti prvo da imamo hrane. Misliš, ajde kako hoćeš. Da onda ovdje da je ovako. Evo ovdje će, evo ovdje. Evo ovdje, lakše ajde, će biti da nam ne padna. Ja, da je na sredini fazu, može, može. Idemo ovako, sad, ja bon mila, imam 3 komada. Imam ja 5 komada. Ajde da prvo ja probam s ovim. Znači, sruši, 1, 2, tu je to. O, ova je još bolja. Ova je, ja mislim, najbolja, vrat. Čekaj, sad ovako ćemo. Ova je baš mala, ono, a fazno, možeš sve lagano. Sam neko na nama dropa koju. Buraz, ja imam 2, mislim 2 gljive. Dobro, dobro, dobro. Evo, 3. Dobre. 6. Ma super. O, 8. Ma to je to. Biće, biće. Ekstra, ekstra. Ruš, ruš. Hoćemo onda ovu sad odmah zasaditi opet. Odmah, odmah sad. U, 11 komada, ma to je to. Odo ja po vodu, odmah, dole. Ajde, ajde. Moramo, brate, Infinity Water napraviti ovdje da imam. Ovdje gdje je farma, to je se trebalo da napravim. Mislim, pazi, ovo, realno, ljudi, bukvalno se u malo selence već pretvara, razumijete? Znači imamo statu. Malo selo, znači bukvalno selo. Imamo kuću. Na ostrvu, na ostrvu, na oblak. Pa ja na oblak, to je to, to je to. Al pazim pe, mislim, realno trebalo bi još nešto napraviti ovdje. Pa ono, ima jedna kuća, ima statua, to jeste kip. Šta svako selo treba? Treba, naprijed, bunar. Ima farma, e bravo, bunar, vidiš bunar. Znači ono, to je to. Može se i to realno lagano da napravi. Znači u principu, ljudi, dobri smo. E sad, Impe, imam jedan bone meal, definitivno neće moći biti, ali evo tebi. Aj za sad, moraš za sad. Aha, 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 čekaj, čekaj da se popni. Čekaj. Op, ajde sad. To je to. To je to. Uuu, noć pada, brat. Noć pada, moramo ovo brzo. Noć pada. Vidim, mogo sam, nismo morali onda ni ovo ni praviti. Zašto je noć? Ja da duše, ja vidiš. Gdje je bone meal, aha. Hop, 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 evo ga. To je to. Uuu, ova je velika, brate, gljiva. Al ne, vezi, neka je ona je lijepa, nek stoji sad. Nek stoji sad. Uuu, predobro. Slušaj, evo tebi 12 komada ovih. Mi ajmo ovamo u kuću, ajmo prespavat buraz, pa ćemo fazon da napravimo sutra odmah hranu i to je to. A ja, bomba. Bomba, evo. Ovo je predobro, ovo funkcionalno ekstra sad što se tiče hrane, znači sad smo... Iskreno zanimljivo je, jako, jako je zanimljivo. Znači ono, dosta smo posla već napravili. Jedina stvar koja me nervira kod ovih supa, zašto se ne stekuje? Pa dobro, ja, previše ono fazon zauzima prostora, beta prema. Znaš što drveta kod sebe slučajno? Imam. Evo ti. A ja ovdje ovamo buraz, znači da ovo ugasimo. Dobar. Znači ovdje dobijemo 4, evo bit će dovoljno 8. Ovdje će ovo popunt ljudi, čisto reda radi. Sad ovako. Čekaj, ja ću odmah ovdje ovaj most da podebljam. To je ovamo, to je ovamo, brate mili. Daj mi je samo ovo da uradim buraz, znači. Ono da imamo više prostora za kretanje. Jer ti nisi uopšte ni bio na ovom ostrovu im. Nisam. Po što nisi? Pa ne znam, eto. Evo, dođe ovamo, buraz. Neće biti ništa. Jesi napravio nam ti supica? Jesam. Eto mene, vraćam se. Eto mene dole. Eto me dole. Znači, da uzmem supice, da jedem kod čovjek. Obezvijeđen, vidi ovo. Evo ti. Jedna, dvije, tri, četiri, gledaj. To je to, ma bomba. I znaš šta... Impes, ti čuo ovog majmuna. Čuo sam ja šta nego. I znaš šta je još problem, vrat? Što nam ostaju ovi zezanci ovi, kao činice ovi. Nema veze, neka. Jao, brate. Ništa. Njega se treba paziti, brate. Moramo se njeg paziti. Moramo uzeti Impe odavde. Znači, čekaj ovako. Šta smo napravili, Impe? Napravi veliku glivu. Jedan dijamant. Napravi... Ne, ovo nismo. Gdje je statua, buraz? To je... 60... Pa idi u nedar. Napravi statu. To je to. Dva zadatka smo riješili. Znači, dva zadatka za ovu epizodu. Što je bomba. Koliko sad imamo? 1, 2, 3, 7, 8, 9. Uuu, Impe! A? To znači da automatski možemo riješiti još jedan zadatak, ali to ćemo u sljedećoj epizodi. Ljudi, ja se nadam iskreno da ste vi uživali u ovom videu, što je ovo nešto zabode sa trčanjem. Ako ste uživali, vi strijeli, Impe, halo. A, vidim. 3 strijele. Ako ste uživali, ostavite like, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro u novoj epizodi. Aj, zdravo, poj!